Cecu, sporije, Cecu! No. Ćao, Ceki. Ćao. Možemo samo napravimo par fotografija pre. Na vodu kola da odete malo. Čudno me nekako slikate. Ovo ste vam blizu. Izgleda kao pingvin. Ajde, pomerit ću se. Hoćete, ostanemo tu. Ajde. Čekaj da se proguram, jedinče. Nemoj snimati. Majku uvijek mora upadati. Izvini. Ok, ti malo više ovamo. Malo i ovde. E sad, zelek desi. Može, tu, ceca, tu. Oj bre. Bilo idealno da stane se. Ej, jebi. Ček, ček, sad ću, sad ću to dobro. Direktore. Dobar, direktore. Jel može, Sale? Ne može. A to je Mili, polako samo. Mili, Mili. On ne zna se parče. Opet ode 20 liter. Ali i auto. Desim ili, ćao. Ćao, ćao. Evo. Ćao.